Vamo je žena teško povređena. Dođi vamo da snimiš ovo. Ja ne znam otkud. Šta je, zaključavate se? Vamo je teško povređena žena, hoćete li doći da joj pomognete? Koje vaše ljude? Ovo su vaši ljudi vamo, o čemu pričate? Žena je povređena. Ma nema bolnice, evo je žena 50 metara od vas, dođite da joj pomognete, kakva bolnica? Dođite da pomognete ženi, leži dole na zemlji, kakva bolnica? Sedite u kolima tu, kako vas nije sramota, bre? Znaš ti, bre, šta radiš, čoveče, ej! Ma, vamo je teško povređena žena, šta radite, bre? Vamo je teško, leži žena, nije... Rekao sam, zarad vaše bezbednosti, pomerite se od... Pa valjda smo mi ovde najbezbedniji. Uputili smo hitnu pomoć. Pa koju, evo ga, pa nekom pritrči tamo. Nas kamenjem, da vas... Nema ovde nikoga. Nema ovde nikoga. Ovde nema nikoga. Pazi, ovaj je skroz prekrio lice. Evo registracija BG 33117 RS, snimi Siniša, pa nek neko proveri ko je bio u smeni i šta radi i zašto odbija da pruži hitnu medicinsku pomoć. Kaže, mi pratimo naše ljude, ne znam čiji su ovo ljudi.